Veliko nam je zadovoljstvo i čast da po prvi put večeras imamo priliku da ugostimo najveću jugoslovensku zvezdu, koja sutra ima svoj veliki solistički koncert na Marakani pred 60.000 ljudi. Zdravko Čolić! Kakav Zdravko Čolić, be, kakvi 60.000 ljudi, be. Pa ja ne idem na svadbu da učestvuje 60.000 ljudi, be. Pa to je obdanište za mene. Dobroveče. Dobroveče. Ja pevam za 2 miliona na Kosovo i 300 miliona Amerikanaca. Ajde mi pokuši i moje bakljavice. A ovi drugi vaše zvezde, to za 60.000 ljudi, to možda povedete kući. Onda jeste sami večeras? Ne. Špresa, šukrije! Špresa, šukrije! Pajako! Pajako! Nemoj da razgovarate sa njima, ja ne dozvoljavam. Ali zašto, kad su ovako zanimljive i lepe, bilo bi stvarno šteta malo... Evo Mikica kaže, on bi volao nešto da ih pita. Dobroveče, baš su slatki. Mikice? Molim. Mršu pičku. Dobro. Dakle, ladies, gentlemen, dame, gospodo, molitva za Busha i za Clintona. Ajde mi popuši i bakljavice! Nijaka da sklopim. Vladimir Putin mi razara san. A Kosovo se topi, nezavisno sode, kod ljana motljan. Ko razum da gubim, Ruse i Srbe primesćujem, a Amere ljubim, još čovek im slijepo verujem. Ko ljud, ne znam kud, Srba se još uvek bojim, a Ruse žive rane na oči da ne vidim. Molitva za Busha i za Clintona, molitva za Voju i za Tadića, i će da zna, baš kao ja, da država je potrebna, i će da zna, i Čanak zna, i ovaj nosati kako zove, i vi, i on, i svaka budala zna, potrebna. Ljud, ne znam kud, Srba se još uvek bojim, a Ruse žive rane na oči da ne vidim. Molitva za Busha i za Clintona, molitva za Voju i za Tadića, i će da zna, baš kao ja, da država je potrebna, i Čera zna, i Čanak zna, i onaj nosati kako zove, i vi, i on, i svaka budala zna, potrebna. Agim Čeku može samo da se busa, smo najebali mi od ovih Rusa.